Ništa. 1, 2, 3. Dobar dan, poštovani gledalci, još jedna u nizu emisija Preko bare. Evo, mi se trenutno nalazimo u Srpskoj crkvi Sveti Luka u Vašingtonu i meni je izuzetno zadovoljstvo da, pored Nikole, zdravo Nikola, kako si? Ćao Lazić. Meni je izuzetno zadovoljstvo da danas u gostima imamo našeg dragog Miloša Lazića. Miloša Laziću, Nikola, molim te, predstavi naše gosta, pošto je ova ideja o podcastu krenula upravo iz tog nekog slučajnog dogovora, pregovora o tome da mi pravimo podcast upravo s ovim gospodinom. Nikola, izvoli. Dobroveče, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju vama omiljenog podcasta Preko bare. Miloš Lazić, da ne bi ja predstavljao našeg gosta i ne bi gubili vreme, ja bih pitao tebe ko je Miloš Lazić i pokušaj da se opišeš u par rečenica, da nam daš malo tvog backgrounda iz Srbije. Miloš Lazić prvenstveno, dečko rođen u Beogradu, grobar, otac, roditelj. Gazi kameru! Nažalost, grobar. Otac, roditelj, otac divne troje dece i šta drugo kažem, biti otac i roditelj je moj najveći uspjeh u životu. I zato to spominjam to. Ja bih te pitao kada si došao u Ameriku i zašto si došao u Ameriku? Da li imaš neki razlog? Šta te motivisalo na taj korak? Pa evo iskreno, pre Amerike sam radio na brodovima 10 godina. Ti si završio ugostiteljsku? Da. Završio sam ugostiteljsku, radio sam na brodovima 10 godina i jednostavno putovanje po Americi i svašta nešto nekako mi se svidelo i naravno ekonomija ovde je jedna od najjačih na svetu i trbuhom za kruhom sam došao 2018. ovde. Kada sam došao ovde, kao i svaki drugi Srbin koji dođe ovde, šta bi radio? Radio bi kao konobar. Logično, završio si tu školu, radio na brodu, nekako si dobio to iskustvo. Da. Ali nekako to je bilo najlakše da se, kad dođeš kao imigrant u ovu zemlju, jedan od najlakših poslova da dobiješ je kao konobar, iskreno. Bez neke lažne iskrenosti rekao bi vam, momci, da sam veoma dobar u tome što radim i nije mi bilo toliko teško da dobijem posao. Što najgore, ja tebe poznajem iz svih dana i kad si radio kao konobar i stvarno dobro radiš taj posao. Hvala. I došao sam u Ameriku, počeo da radim kao konobar, kao ugostitelj. Ja se izvinjam, to je pravilan termin. Da, hospitality. Divno iskustvo raditi ovde. Totalno drugačije nego raditi kao konobar u Srbiji. Totalno drugačije nego raditi kao konobar na brodu. Ali to iskustvo koje sam doneo iz Srbije i sa brodova u Ameriku mi je veoma pomoglo da shvatim život ovde. Jer iz Srbije, kao što svi mi znamo, sistem je drugačije. Rad se ceni donekle, da kažem. Od nekle gazda. Ali u Americi, mogu vam reći, jedna od stvari koja mi se veoma sviđa ovde je da se rad ceni. Nebitno ko si, šta si, odakle si, koja je boja kože i te predrasude o rasizmu i dosta tih negativnih konotacija o Americi. Čujemo na televiziji. Da. Ja nisam osetio na svojoj koži. Jednostavno, kroz progresiju svoje karijere, ja iskreno nisam osetio da sam u nekom lošijem položaju nego bilo koji Amerikanac. Krenuši od biti konobar, pa voditi restoran, raditi u bilo kojoj korporaciji, ja nisam osetio da taj neki rasizam ili biti sa prezimenom Lazić
ili nešto šta god da bi mene sprečilo da dobijem tu neku promociju ili neki novi posao ili tako nešto. A šta misliš, izvini, što je to tako? Rekao si da si radio u Beogradu, znači radio si u jednom sistemu. Da. Bio si onda na Brodu. To je totalno drugi sistem. Totalno drugi sistem. Ja sam radio na Brodu, tako da znamo sistem. I onda dolaziš u Ameriku u neki treći sistem i sada prošavši kroz to svoje iskustvo i došavši u Ameriku i kreneš da radiš, šta je to po tebi, ovo upravo što pričaš, šta je to po tebi jednostavno korisno, lepo, precizno odrađeno u sistemu? Šta se poštuje? Kakve su to razlike u odnosu na sve prethodne sisteme? Zašto ti nisi imao, šta ti misliš? Zašto ti nisi imao problema? Pa ja prvenstveno mislim da nisam imao problema zato što sam... plata bila redovna. Koje su to razlike? Koje su to razlike? Zašto u Americi, kako se zove, svako ima to pozitivno iskustvo? To mene zanima. Pa, evo i ti si radio na Brodu i ja sam, znaš i sam koliko vremenski dugo radiš u toku dana, koliko je sve to uniformisano. Znači, postoje pravila. Bukvalno za svaki tvoj korak postoji neki SOP. Da. Razumeš? I ja sam radio na brodovima 10 godina i kada sam se prešalto sa toga ovde na zemlju, meni je to bilo stvarno easy. Zato što sam došao iz sistema koji je bio veoma... Da, bele rukavice, ali kada sam došao ovde, jednostavno ne samo to, nego i taj neki United States Public Health. Znaš, kako ti... Sad ću malo da ubacim anglicizma, zato što sam dugo preko, pa nadam se da mi gledaoci neće zameriti. Kako se labeluje hrana, kako se rade neke procedure, obeležava hranu, da? Kako se rade neke procedure i sve to na brodu, što je to bilo tebi bukvalno urezano. Znaš, ti si izdrilovan za to. Ovde kada sam došao, to je sve dosta relaxed i dosta opuštenije i onda meni nije stvarno bio problem da ja uđem u taj sistem zato što sam mnogo lakše nego ono što sam radio. Znaš, i na primjer na brodu, kao što znaš, radiš po 15-16 sati svaki dan. Ja kada sam došao ovde i kažu tebi je večera, jedna smena od 4 do pola 11. Znači, to je 6,5 sati. To je meni bilo kao laganica, kao odmor. Znaš, i onda sam počeo da radim 2 smene, bez problema i shvatio sam da je ovo zemlja, bez obzira šta ko misli, to je lično moje mišljenje. Svakako. Ovo je lično moje mišljenje. Ovde ako radiš i si dobar, jednostavno ako poštuješ pravila. Znam da je to za Srbe veoma teško i problematično, ali ako radiš dovoljno dobro i ako jednostavno ispunjavaš sve te neke ciljeve koji su ti zadati, dobar novac će zaraditi i jednostavno tvoja karijera će uzleteti. A koliko si godina imao kad si došao u Ameriku i kada si sleteo ili uplovio u Ameriku ili preplivo šta god si radio, kaži mi neke te tvoje prve utiske, prve razlike, osetne, najveće. Radiš na brodu, kao što znaš, imao sam tu sreću kao dete iz Beograda da obiđem ceo sve 4 puta, znaš. I mislio sam kad budem došao u Ameriku da ne postoji to nešto što će da me iznenadi toliko. A sleteo sam 21. februara 2018. Prva stvar... Ne, kako se svi dobro sećamo tog datuma. Da. Ne, zato što je stvarno mnogo bitan datum u tvom životu. Prva stvar, izašao sam sa aerodroma, zapalio cigaretu, prva stvar. Normalno. Prva stvar, kao Srbin. Video sam devojku u perenoj jakni sa japankama. Gde si sleteo? Za Washington. Sleteo sam i video sam devojku u perenoj jakni sa japankama, a napolju sneg pada i bljuzga na ulici. I devojka je napolju i to je njoj totalno normalno. Meni prva stvar koja je bila u glavi,
ovi ljudi nemaju nikakav osjećaj šta je moda, uklapanje stvari, zima, leto, to je meni... Ili osoba možda duševno bolesna, ili drogirana, to, ali evo, posle toliko godina u Americi, reći ću vam, ljudi ovde stvarno, baš ih briga šta nose, kako se oblače. Ja mislim da je to naše nešto što mi volimo, da dobro izgledamo i da se dobro osjećamo u dobroj odjeći. I to treba da čuvamo. Definitivno. Jer kad vidiš ljude koji dolaze ovde u prodavnici i kako izgledaju, bukvalno u pidžami, kao što si rekao, papučicama, kineskim, onim na ulicama, nemam pojma, to je jezivo. To ja i dan danas posle 10 godina ne... Ali dobro, i ne podržavam one naše beogradske ribe koje idu full našmikane da bacaju đubre. Pa sad, znaš ono, ima i toga, razumeš ono. Da, iz krajnosti. Znaš, iz krajnosti u krajnost. Da, ali još jedna stvar koja je meni stvarno bila veliki šok, bez obzira što sam bio svuda, ali na kraju dana ja sam Srbin iz Beograda i mi kao Srbi, ja lično mogu da putujem bilo gde po svetu, ali ja ću biti taj ko će imati taj naglasak iz kraja. Meni moj kum Stefan kaže i dan danas ja kad pričam engleski, ja još uvijek imam ono te brate, znaš, bro, I got you. Znaš, ali to je nešto što jednostavno ja želim da ostane deo mog identiteta i ne želim da ga menjam. Zato što je to deo onoga što sam ja. I imam bezbroj ljudi koje znam ovde, koji su promenili svoje imena, prezimena. Ne osuđujem nikoga. Tvoj život, tvoj izbor. Jednostavno, ja lično to nikada ne bi uradio, jer sam ja Miloš Lazić i ja sam Miloš Lazić i u Kini, i u Rusiji, i u Americi, i u Beogradu. Jednostavno. Tako da to nikada ne bi uradio i ono što je za mene veoma bitno je naša pravoslavna vera, odnos i veza sa crkvom, pogotovo ovde u Americi, jer naši ljudi kad dođu ovde, ja lično mislim da su zbunjeni, nesnađeni, a ne shvataju da crkva i naša zajednica ovde koja nije mala i prvo utočište. I za sve one ljude koji možda razmišljaju da dođu, da se presele, da jednostavno presele celu porodicu, što nije mala stvar. Definitivno mala stvar. I ja imam, ja ću da kažem, nebrojeno prijatelja, ili dosta prijatelja koji su me pitali za savjet i kako i šta. Te neke stvari koje mi nosimo iz Srbije, što je prvenstveno porodica, odnos prema porodici, odnos prema roditeljima, su veoma bitni ovde, zato što te neke stvari ovde, nažalost, nestaju. Jer, moje lično mišljenje, vi možete složiti sa mnom ili ne, ali ovde imati porodicu i decu je veoma teško. Veoma teško. U kom smislu misliš kad kažeš veoma teško? Materijalnom, duhovnom? Duhovnom prvenstveno. Duhovnom prvenstveno. Ja se s tim, ali želim da čujem. Prvenstveno duhovnom, zato što, evo, moja žena, sadašnja žena koju volim više od sebe, je Poljakinja, katolkinja. Mi smo različite vere. I ja koji sam iz Srbije i koji sam tradicionalno vaspitan, meni je trebalo dosta vremena da shvatim da sad će možda neki gledaoci reći već se amerikanizovao ili ne, ali moja žena katolkinja, ona voli i poštuje moju veru isto koliko ja volim i poštujem njenu. Ali to je svrha vere, ako bi se slažeš sa mnom. Svrha svake vere je poštovanje drugih vera. Da, zato što da ona nema poštovanja prema mojoj, ne bi ja imao prema njenoj. Tako je. Pa sada u mojoj kući se slave 2 Božića, 2 Vaskrsa, 2 Nove godine. Deca presreće. Presreće. Poklonaju do neba. Ali moja žena, iako je katolkinja, Amerikanka, poljskog porekla, ona sprema skoro dobro kao moja mama slava. Wow. Ne može da bude. Ne, pazi, skoro kao mama.
skoro kao mama, skoro nikad kao mama. kao mama, ali skoro to je veoma veliki kompliment, da ti kažem. Definitivno. Kako se zove, izvini, kako se zove? Emilija. Evo ovom priliku da pozdravimo Emiliju. Da. Ona jako dobro razume srpski. Razumeće sve. Razumeće sve. Miloš i prevodi, sad sam te hvalio. Da. Sad. Moja žena razume dosta srpskog, a razume kad ona želi. Ako me razumeš što ću da ti kažem. Naravno. Pa reci, meni se čini da upravo ideja ovom podcastu, ovo sad što snimamo upravo u dvorištu naše crkve je i proistekla i to iz toga što ste vi pre par nedelja, odnosno ti Nikola, sa Hristinom ste snimali specijal. Jeste, Miloš nam je bio gost u tom specijalu. Tako je. Na kraju beše, tako da odlično. Imao je majicu Sabor koju su poklanjali u politici nekada davno. Da, nekada. Sećaš li se? Kako ne? Ne. Pa to je majica, možemo da pričamo o... Da. To je majica Beogradskog sindikata i ovim putem želeo bi da pozdravim momke iz Beogradskog sindikata i da im se zahvalim na svojoj mogućoj podršci. Da, deo sam organizacije Srbi za Srbe. Pomažemo kao organizacija sve u Srbiji. Prvenstveno porodice sa Kosova, decu sa Kosova, pomažemo socijalne slučajeve, svima koja je pomoć potrebna. Mi ne diskriminišemo, koliko god možemo, mi pomažemo svima. I ovim putem bih hteo da se zahvalim braći iz Beogradskog sindikata, što su podržali našu akciju skupljanja sredstava za kupovinu mobilnih telefona za slepu i slabovidu decu u Srbiji. Braćo, volim vas puno. Hvala vam ljudi. Hvala. Kad si već to pomenuo, tvoj identitet je dosta vezan za crkvu. Ja lično znam da ti dosta svog slobodnog vremena provodiš u volontiranju u crkvi. Nije ovo prva akcija koju si uradio za decu sa slabim vidom, slepu decu. Ovo je već druga, treća akcija, ja mislim, koju ti radiš, tako je. I voleo bi da čujem zašto uopšte inspiracija da se baviš tim problemom? Zašto imaš osjećaj uopšte za tu stvar? Pa, moja mama, moj pokojni brat i moja sestra, oni su slepi. U Savezu slepih i slabovidih Srbije. Nažalost, ekonomska situacija u našoj zemlji nije baš najbolja i ljudi sa invaliditetom ostaju nekako sa strane, definitivno sa strane. Ne želim da kažem da naša zemlja ne brine o njima, možda jednostavno nismo u mogućnosti. Ja lično, ceo svoj život sam sa njima. Znam ko šta prolaze. Ja, moj pokojni brat, moja sestra, nebrojeno puta sam... Zato što postoji ta stigma. Zato što ljudi, neću da kažem da neko nekoga mrzi ili neko nekoga ne podnosi. Ljudi se plaše od onog što ne znaju. I ja sam shvatio da živeći sa mojim bratom i sestrom, sa mojom mamom, da ljudi kad je osoba sa nekim invaliditetom, nebitno kojim, ljudi ne znaju kako da se ponašaju. Tako je. To je prvenstveno. I onda iz toga što ne znaju kako da se ponašaju, mnogo neprijatnih situacija proizilazi. Sa jedne i sa druge strane. Zato što postoji ta neka negativna energija od starta. Definitivno. Od početka sam. Definitivno. I pre nego što sam došao u Ameriku, nažalost, ja sam izgubio brata 2014. Marko je bio paraolimpijac naše zemlje, uzeo jednu zlatnu medalu u kuglanju i nisu uzeli medalju u volgolu, a volgol je nešto između rukometa i fudbala za slepu decu. I nažalost preminuo je 2014. godine. Ja sam ispratio tu priču da je on, u stvari, to mu je bio najomiljeniji sport, faktički, da je mnogo sebe ulagao u tu priču. Veoma. I on je bio veoma aktivan i u Savezu slepih i slabovidih i trudio se na neki svoj način da pomogne tu zajednicu kako je on mogao. Ne znam koliko ljudi znaju, ali Savez slepih i slabovidih u Srbiji, u Beogradu,
ima svoj salon za masažu, gde deca i momci i devojke koji su slepi ne mogu oni mnogo stvari da rade, ali u medicinskoj školi u Beogradu postoji jedno posebno odeljenje koje školuje samo slepu decu. I oni mogu samo da budu fizioterapeuti, jer ti Bog na jednu stranu uzme, na drugu da. I oni su neviđeni fizioterapeuti i u tom salonu ti ljudi rade. I to je nešto što mnogo ljudi ne zna i ja bih ovim putem pozvao sve da sve te neke masaže i sve to nešto simbolično. 200, 600, 700 dinara, ali verujte mi, svaki put kad vi odete tamo, taj svaki dinar ide u organizaciju i sa tim najveći problem sa slepim i slabovidima je što se ne socijalizuju. Jer u našem narodu, u našem sistemu još uvijek postoji stigma i taj neki tabu. Jer oni kad vide ljude na ulici sa štapom za slepe i slabovide, iskreno, kao što sam rekao, ne znaju kako da se ponašaju. I kad ljudi odu u restoran. Ja sad ću vam reći najnoviji primer, a neću da kažem nedostatka u sistemu, ali za nas, mi kad odemo u banku, ti hoćeš da potpišeš ček ili da otvoriš račun, ti potpišeš. Ali slepi ljudi ne mogu da potpisuju papire, oni imaju nešto što se zove faksimil. Faksimil je mali pečat. Naše banke u Srbiji, nažalost, ne priznaju faksimil kao verodostojan potpis. I sad, naši slepi ljudi, nažalost, niti mogu da otvore račun. Ako već imaju otvoren račun od ranije, ne mogu da dignu novac. Verujem da moraju da imaju neko ovlašćenje, staratelje ili kako to ide dalje. Da, ali to je veliki problem, zato što to je veliki problem. Već ga u startu odbacuješ od sistema, on ne pripada tom sistemu. Ali to je za nas, koja je totalno banalna stvar i svakodnevna stvar, što mi ne razumemo kolika je to u stvari prepreka za svakodnevno funkcionisanje jedne slepe osobe. I to je samo jedna od stvari sa kojim se oni susreću svaki dan i nažalost, kada sam ja izgubio brata 2014. koliko se on trudio kao dečko koji je radio, trudio se da funkcioniše koliko god može u sistemu, ne u Srbiji, nego bilo gde. To je neviđeno teško da se, bilo kojoj zemlji na svetu, a to je moja inspiracija bila da jednostavno da nastavim i da preuzmem to nešto. A kada je umro, nažalost, od 2015. do 2020 smo organizovali fudbalski turnir na Adi Ciganliji. Turnir na Adi Ciganliji, svake godine se održava i dolaze osobe sa invaliditetom, ima ekipa malog fudbala, volgola i kuglanja. I to sve super radilo do korone. Naravno, kad je došla korona, ceo svet je stao, ne naša zemlja i sve. Nadam se da će sledeće godine taj turnir biti restartovan, ali dogovorili smo sa Savezom slepih i slabovidnih, zato što među vremenu, nažalost, od korone došla članova iz Saveza slepih i slabovidnih, koji su takođe bili sportisti i paralimpici, nažalost preminulo, pa će to biti jedan turnir koji će ne samo od mog brata da spominje, nego ćemo da spominjemo sve te ljude koji su stvarno mnogo doprineli sportu za slepu i slabovide i jednostavno ljude sa invaliditetom, jer ti ljudi imaju problema sa samopouzdanjem. Znaš, odmah. I kad se tako nešto desi, kad je tako neki turnir ili kad se napravi samo druženje, nebitno, to njima mnogo znači za njihovo samopouzdanje i za njihovo funkcionisanje svakim danom. I moj brat je bio takav kakav je bio, divna osoba i ja to se trudim da radim najbolje što mogu. A moja sestra je naravno i dalje član, moja sestra se, dao Bog, udala, preselila se u Veliku Planu, ona je sad, pozdravljamo Milicu moju, ona je član gradskog odbora u Velikoj Plani i trudi se na svoj način da doprinese, pored svih svojih obaveza, da doprinese poboljšanju statusa slepe i slabovide dece u tim manjim mestima.
jer nažalost kao što sam rekao, ljudi ne umeju i ne znaju, neću da kažem da neće, nego jednostavno, kao što si rekao, nismo dovoljno edukovani da razumemo te neke stvari. Na pravi način, da. Da. Ti si pre Amerike, ti si bio aktivno uključen, ti si bio aktivno uključen u podršku i da kažem, boljitak života slepih i slabovidih u Srbiji. I onda ti dolaziš u Ameriku, pratiš svoj neki život, ciljeve i tako dalje i sada imaš to, da kažem, predznanje iz Srbije o tome kako sistem vodi računa o slepim i slabovidnim. I ovde kad si došao, kako ovaj sistem reaguje na ovi ljudi, kako reaguju na slepe i slabovidne. Evo sad ću ti reći, prva stvar koja mene ovde lično mnogo iznenadila je da ovde osobu sa invaliditetom niko ne gleda jao, vidi ga. Da. Ovde ga gledaju kao ravnopravno svom. Naravno, ti će uvek biti dobra osoba, kao što su nas mame i tate učile. Otvoriš vrata, pomeriš stolicu, znaš, ali ovde gledaju sve isto. Znači, čak što više ljudi sa invaliditetom ovde imaju prednost pri zapošljavanju. Toga ima i kod nas, ali ja nisam kompetentan i ne živim toliko u Srbiji da bih ja mogao da kažem da li se sprovodi ili ne. Ono što je... Naravno. U većim kompanijama ima, ali definitivno. Ovde si kao kompanija nagrađen ako... Definitivno. Tako je, definitivno. Ali ono što hoću da kažem, ovde su ljudi nekako mnogo više otvoreniji. Ja se slažem sa tim, jer moja edukacija iz Srbije je totalno drugačija kada osjetiš atmosferu ovde u Americi i kako ti počneš da gledaš na takve osobe, totalno ravnopravne ljudi. Naravno. Oni nisu, kako su to ranije u Srbiji govorili, ne samo u Srbiji, osobe sa posebnim potrebama. Da. Oni nemaju posebne potrebe. Ne, naravno, razumeš, samo što, verujte mi ljudi, biti slep ili biti u kolicima nije ni malo laka stvar. Nije ni malo laka stvar. I ovim putem kada smo spomenuli kolica, želeo bih da pozdravim sve naše ratne veterane iz ratova 90-ih i pogotovo braću koji su ratovali na Kosovu. Držite se, volimo vas i pogotovo Srbi za Srbe, tu smo za vas uvek. Hvala braću. Pozdrav. Evo je. Znači, dok radimo ovaj podcast, dole se dešava, organizacija Srbi za Srbe organizuju Trojka iz bloka i skupljamo novac za, ti možeš nam reći više o tome, šta je povod danas? Konkretno ove akcije danas. Ova akcija danas skupljamo sredstva da kupimo mobilne telefone za slepu i slabovidu decu, ali ne decu, za studente i za srednjoškolce u Srbiji. Ti mobilni telefoni nisu ništa specijalno. Da, naša deca, ali kad kažeš deca, ti telefoni nisu ništa specijalno, to su Samsungovi telefoni. $200, €200, €150. Da, ali sa malo više RAM memorije, jer mogu sa ponosom da kažem da je zemlja Srbija i naša vlada su razvili najbolji softver na svetu za slepu i slabovidu decu, koji prepoznaje sve moguće akcente, sve moguće naglaske, nebitno da li si iz Novog Sada, Beograda, Niša, Leskovca, radi. Svaka čast. Ja kažem, kao što Amerika kaže, I give credit when credit is due. Naši momci i devojke su odradili divan posao. Taj softver... Lepo, da, super. Taj softver zahteva mnogo više RAM memorije. Ovi telefoni nisu ništa specijalno, nego to su Samsungovi telefoni sa više RAM memorije da bi mogli da guraju te aplikacije. A gospoda koji su distributeri Samsunga u Srbiji, oni su meni rekli da ih ne spominjem zbog nekih raznoraznih zakona i sve, ali ću reći da su nam izašli u susret, da su nam spustili cenu telefona za 70%. I ovim putem želim stvarno da se zahvalim. Hvala puno. Želeo bih također da se zahvalim braći iz Beogradskog sindikata. To jesam. Jesam već, dobro. Nema veze, koji su podržali našu akciju.
momci rade svaka čast. Da, svaka čast. I želeo bih također da se zahvalim momcima iz Piece of Cake Moving iz New Yorka koji su nam dali najveću donaciju do sada. Ja bih rekao, ja sam ispratio i prvu donaciju. Prva i najveća donacija sada, tako da braćo Piece of Cake Moving, hvala vam puno. Hvala vam puno. Obzirom da si ti u IT-u, pričat ćemo malo o tome. Sad bi ja s tebe pitao, imamo znači te ljude u Srbiji, momke i devojke koji su uspeli da naprave aplikaciju da omoguće život našim slabovidnim, slepim osobama. Lakši život, pardon, tako je, hvala. Da li ti imaš viziju u nekoj budućnosti da radiš na takvim aplikacijama, da izmišljaš tople vode i da pomažeš ono što se kaže onima koje te potrebno? Ili imaš viziju? Naravno. Nemoj to sad namerno zbog kamere. Ne, naravno. Ne, ja, znamo se dosta dugo, ja imam milijardu ideja. Radim na 1200 stvari i završavam te stvari. Što najbitnije. Da, jeste. Toliko maštaš, sanjaš, letiš, ali i završavaš, za razliku od postoji dosta ideja, na primjer, moja ideja je da napravim, evo može sad ovo neko da skine, ako skine nema veze, neka napravi, nema veze, neka napravi, nema veze, ne, ako neko skine ideju ili ako uradi pre mene svaka čast, moja ideja je, procenat, naravno, u humanitarnom, Bože kako, naravno, imam ideju da se napravi, pošto slepi ljudi čitaju sa prstima, Brajevo azbuka. Moja ideja je da se napravi rukavica koja će moći da prelazi preko monitora i ekrana, nebitno gde si, da li je to aerodrom, hotel, kući na laptopu, i da će rukavica da prelazi preko ekrana i da će da priča šta je na ekranu. Na primjer. Znaš, to su senzori, optički senzori koji detektuju crno-belo, znaš, po pikselima, da li je piksel crno ili beo, pošto si u struci, to je izvodljivo. Ne, definitivno je izvodljivo, ali tehnologija nije što toliko napredovala da senzori su toliko mali. Jesi ti čuo za Shark Tank? Jesam. Ja iskreno... Ali on ima, čuje sve to okej, on ima još jednu ideju. Ja bih te molio da podeliš sa našim gledalcima, slušalcima ideju o imanju. Da. Ovo je meni fenomenalno bilo. Moj otac je sa Kosova, rodom sa Kosova. Ja se osjećam da sam izdanak preko mog oca i naše familije Cara Lazara. Meni je Kosovo veoma... Dobro. Ne, nekako smo svi iz Crne Gore. Jel tako? Nekako smo svi iz Crne Gore, znaš. Srbije i mi iz Crne Gore, svi smo mi. Ali sve ovo što se dešava, nažalost, sa Kosovom je tuga. Nećemo dalje, samo ću stati na tome, ali ja lično imam neku ideju i trenutno se radi na tome i sve to u nekim ranim početcima, da svi naši ljudi iz dijaspore, nebitno gde smo, da li je to Amerika, Švajcarska, Nemačka, Rumunija, Mađarska, ima na svugdje, nebitno gde se, Australija, nebitno gde. Ja imam ideju da se napravi organizacija koja se zove Amanet. Znači nešto što ti ostavljaš budućim pokolenjima. Da svakog meseca se odvaja 50, 100, 60, 10, 20 dolara. I kad se skupi taj neki određeni novac, da ti za svoje dete odeš i kupiš njivu, livadu, deo šume na Kosovu, parcelu, i da to bude direktno na ime tvog deteta, da ti svom detetu ostavljaš nešto u amanet. Znači da ispravimo neke one greške koji su naši očevi ili prinuđeni da rade. Isto kao i Jevreji, da radimo, da to bude, kao što Ameri kažu, long game. I morat. Nebitno šta je bilo ranije. Znaš, nad prosutim mlekom plakanja nema. Znači, nama kao sada, mi kao ova generacija, mi koji smo roditelji sada,
to je na nama. Jer nažalost naši očevi i majke su već spremni za penziju ili su već u penziji. Ili su otišli da... Da, nažalost. Ali to je na nama. Zato što svi mi koji smo preko bare, svi mi možda imamo... Ne znam kako ovo da kažem. Možda imamo povećanu svest o tome koliko Kosovo, Srbija, Beograd, Novi Sad, Niš, nebitno koji deo, koliko znači. Jer nisi kući. Jer sve što je srpsko... Ljudi, ja narodnjake u životu slušao nisam, ovo neću da zvuči čobanski, ali ja kad sam došao u Ameriku, Šemsa je mama, ono, iskreno ti kažem. Znaš, ne, ali bez zezanja. Ja sam mislio za sebe da nisam nostalgičan nikako, ali u posljednje godine cepam se, ali ja verujem 90% nas možda više cepamo na... Znaš, ja ono koji sam bio dečko iz grada, hip-hop, ne znam, znaš, odrasto i došao ovde, ja u životu ne bi mislio da ću da zovem drugare da pitam ili imaš kartu za Lepo Brenu. Znaš, ono, ali desilo se, znaš. Pa znaš kako, po meni nije to samo da li je to Lepa Brena, Sina Šemsa ili šta god. U suštini sve ono što te vezuje i što nas je i naše roditelje vezivalo godinama za takav kulturni identitet, za tu tradiciju jugoslovenstva, Srbije i čega god, to su ti neki kajševi, ti neki momenti koji nas vezuju. Perspektiva je drugačija, jebi ga. Kao što ti kažeš, znači, kad si kući si, brate, svoj na svome. Što bi rekli burazeri američki hard to explain. Da. Ne, ali pazi, može da se objasni, evo sad ću ti reći. Ti kad dođeš preko, ti sam si rekao na početku, kao što i mi, ovde smo, znači uvek je tu veći intenzitet onoga što ti fali, odnosa sa crkvom, sa Šemsom, sa ne znam nija sa čime ili sa nekim stvarima, ne zato što ti to voliš ili to, nego jednostavno nemaš izbora. Zašto ti fali? Tako je. Zašto ti fali? Pa dobro, da li se ja slažem sa tim ili ne slažem, ne, pazi. Za sebe znam da sam emotivan i da mi ta patriotska strana jako nedostaje, da sam možda veći Srbi nego što sam bio u Srbiji, nemam pojma, nešto se probudi u tebi. Definitivno kod mene nije Šemsa, ali je nešto drugo. Nešto probudi, tako je. Ne, mislim, dao sam Šemsu kao primjer. Ne, dao sam Šemsu. Svakako, da. Znaš, ali... I samim tim, što sam rekao, Šemsa. Šemsa. Želeo bih da spomenem crkvu. Želeo bih da spomenem da, evo, mi smo u Vašingtonu ovde, glavnog grada Amerike. Naša crkva ovde, Sveti Luka u Potomku. Ja mislim da je to veoma bitna stvar. Ja svim svojim drugarima i drugaricama govorim, ne moraš da veruješ. Ne moraš da veruješ u Boga, ne moraš da dolaziš ti u crkvu, na službu, na sve to nešto. Dođi da se družimo. Dođi da prozborimo, kao što kažu naši stari, da pričamo srpski. Dovedi decu, da se naša deca druže. Da naša deca govore srpski. Da naša deca nauče našu istoriju. Ja imam čerku koja je rođena ovde, koja je Amerikanka, po znacima navodnika. Pa jeste. Jeste, ona je Amerikanka. Sa korenima srpskim i poljskim. Da, moja ženja Poljakinja. Ali ja sutra hoću da moje dete dolazi ovde u školu, da nauči da piše ćirilicu. Ja ne znam da li ste ikada probali. Bilo je, ne znam gde, da li na Facebooku ili na Instagramu. Srbi i Rusi su jedine ljudi. Da. I dva pisma. Ćirilica, latinica i brojevi, možemo da sklopimo to u jednu rečenicu bez... ne razmišljaš. Ne razmišljaš, to je po defaultu. To je automatski. Kod mene u kući, evo, moja ženja Poljakinja, prilikom hoću opet da pozdravim ženu, Emi. Mi u našoj kući govorimo 3 jezika, srpski, engleski i poljski. Aleksandra, moja ćerka, 2,5 godine ima, ona nama odgovara na sva 3 jezika. To je neka mešavina, njena, ali to će se vremenom iskristalisati. Ja hoću, koliko je mene bitno da moja ćerka govori srpski,
toliko isto i mojoj ženi bitno da naša ćerka govori poljski. I mora to da bude I naravno, kod normalnih ljudi. naravno, definitivno, naravno. Ali, kao što sam pomenuo ranije, u mojoj kući se slavi 2 Božića i 2 Uskrsa i moja krsna slava i sve, ali moja ćerka je krštena u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja sam se venčao sa mojom Emilijom u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, u svo dužno poštovanje. Koliko si se ti druže zadužio to? Ti otplaćivati koji kredit? Nema veze. Ali na kraju dana ja sam Srbin i ovo može jedna mala anegdota sa njenom tatom. Naravno. Njen pokojni tata, kada sam ja otišao da ga pitam za ruku, naravno, znaš, ali to je ono nešto što ti nosiš iz kuće, znaš. Ja sam ga pitao za ruku, naravno, on je teška srca dao jednu čerku. Je teško, stvarno je bilo veoma emotivno i bilo je, a gde će se venčati, pošto kao što znate Poljaci su veoma religiozni i veoma veliki katolici. Isto kao što smo mi veoma veliki pravoslavci. Ja sam rekao, ali ovo je super smešno, neki ljudi će možda reći da je ovo malo old school ili tako nešto, ali to je ono što sam ja. I on je pitao, gde će se venčati u kojoj crkvi? Ja rekao, njegovo ime je bilo Joe, nek mu laka zemlja. Sam rekao, Joe, svo dužno poštovanje, tvoja ćerka se udaje za mene, ne ja za nju. Mi ćemo se venčati u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Da mu je bilo pravo, mislim da nije. Ali... Nimo gde. Pa pazi, njegova ćerka mene voli. Ali na kraju dana je on predao nju ovdje. A meni je vera veoma bitna. Zato što je to nešto što je moja porodica negovala dok, kao što sam rekao, oni su sa Kosova i dok smo bili pod Turcima i pod komunistima. Vera se održala, slava se održala. Ja imam kuma i pobratima. Naša familija Lazići je starija od 400 godina. Opet se on vezuje za cara Lazara i to znam. Da. Da. Ne, ali hoću da kažem da je vera istrajala. I da je meni lično to mnogo bitno. I kao što sam rekao, da, veoma sam aktivan, trudim se da pomognem ovdje u crkvi, da sve to nešto nastavi, da živi i da radi, jer na kraju dana mi živimo u Americi i na kraju dana sve to nešto košta. Nebitno da li je to mnogo ili malo, nebitno da li je to finansijski ili slobodnog vremena, ali sve to nešto košta. I ovim putem bih hteo da pozovem svi koji mogu da dođu, da volontiraju vreme, ne treba novac. Dođite da se družimo, da nam deca odrastaju zajedno, da govorimo srpski, da pišemo ćirilicu, zato što ja mislim da je to veoma bitno. Videli smo se u ambasadi pre par nedelja, kada smo imali, to je bila, kako beše, to je bila neka organizacija Otvorena ambasada, ali tako be? Passport DC. Da. To je jako popularna manifestacija ovde, gde se predstavljaju ambasade i rezidencije. Otvaraju vrata, imamo neevropske, imamo evropske ambasade i tu se pravi, da kažemo sad ovo Dominikana fiesta, ovde kod nas se upoznajemo sa kulturnim običajima našim narodnim nošnjama. Ja bi se vezao na ovu priču što si pozvao ljude da dođu, da se družimo što više u crkvi. Ja moram da kažem i meni je ono, nekako me vuče da kažem, hoću da kažem da je crkva stvarno postala, od kako je otac Vasilije definitivno postala totalno nekako prirodno mesto gde ćemo se mi okupiti. Ja sve više viđam što iz Božića u Božić, od Uskrsa do Uskrsa, sve više viđam trudnih žena, sve više viđam malih deca. Da, Bog. Manji deca. Sve više viđam male deca. Emotivno ovo jako pokušavam da objasnim i stvarno me puca emocija kad pričam to i stvarno osjećam pripadnost ove zajednice koja je bila mala, koja veliča se i širi se i čuvamo to. Ja bih se zahvalio ocu Vasiliju, divan čovjek, što je nevjerovatan čovjek koji nas je ujedinio. Brate. Znači, Boris se pozdravio sa ocem. Našim sveštenikom. Gospodine oče, brate.
brate. Nisam rekao brate, brate. Ajde, Brat, prošlo je, brat. I jeste, brat. Jeste. I otac Jeste. i brat. Tako. Jeste, ne, otac Vasilije je, ja za ovo vreme, ja nisam imao tu čast da upoznam sveštenika koji je bio pre oca Vasilija ovde, a otac Vasilije, moje lično mišljenje, Stariji je. Ja sam ga upoznao, ali ne mogu da delim iskustvo. Jedino što mogu da podelim je da ljudi su mnogo zadovoljniji sa ocem Vasilijem, njihova iskustva, Možda. ali ja nemam taj osjećaj. moj lični osjećaj je da otac Vasilije se neizmerno trudi kao sveštenik, kao pastir, verski pastir, da uzdigne ovu našu zajednicu. Stvarno se veoma trudi. Nebrojeno primjera, ne samo tokom COVID-a, nego Na svakoj manifestaciji i stvarno, ja mislim da je ova crkva dosta uznapredovala kad je on uzeo ovu parohiju, prvenstveno zato što je veoma obrazovan čovek, drugo zato što je veoma možda mu priđeš sa bilo čime, sa bilo kakvim pitanjem, sa brate, naravno, ali veoma je, kao što bi Ameri rekli, approachable, jer Stara srpska. da, veoma, izvorno srpska, da. Stara slovenska, glagoljica, sve u fulu, ali šalom na stranu, divan čovek. I raditi sa njim je lako, jer razume, bez obzira što je on sveštenik, razume potrebe mladih ljudi. Znamo i mi da je naša crkva veoma striktna i ustaljena i da nema tu mnogo prostora za liberalizaciju. Slava Bogu da nema i veoma mi je drago zbog toga, ali što se nekih svakodnevnih stvari tiče i pristupa roditelja i naravno vreme se promenilo i samim tim ti moraš da promeniš pristup ljudima koji dolaze u crkvu i on to radi i hendluje na jedan divan način i ljudi ga vole. Veoma je pristupačan i ljudi ga vole i sa zadovoljstvom dolaze u crkvu da slušaju njegovu službu i da se druže. Ja mislim da smo mi crkva koja je veoma otvorena. Mogu vam reći da u zadnjih 5 godina dosta ljudi koji nisu iz naše vere jer su prešli u našu veru. Da. To se može vidjeti na Surf Festu ili tako nekim manifestacijama većeg obima. Što mi je divno. Ne znam koliko naši gledalci znaju da svake nedelje posle službe imamo ručkove u crkvi gde ja lično potenciram to da ljudi ostaju i da se deca druže i da se mi družimo. Zato što, nažalost, svi mi mnogo radimo. Život nije ni malo lak ni jeftin ovde i nemamo vremena, imamo hroničan nedostatak vremena. A tu nedelju možemo da odvojimo tih sat i po dva, da se podružimo malo. I radi. I evo vidiš i sam... Ko neće ima razloga, ko hoće nađe načina. Ali svake godine sve više i više raste naša zajednica i evo ove godine, na primjer na Surf Festu, imali smo preko 2500 ljudi. Što stranaca, što naših, ali 2500 ljudi. Ove godine? Da. A meni recimo nije delovalo kao da je mnogo posećeno, međutim, valjda taj kontinuitet od ranog jutra je to krenulo do kasne večeri, čuo sam do 1 je trajalo uveče. Da, do 1, veruj mi, do 1. Tako da je veliki broj ljudi bio, što je fenomenalno, stvarno jeste, mi smo postali jako dobre komšije. Definitivno, definitivno. Pa dobro, da nas baš svi vole, ne vole baš svi. Da, dobro, svi nas vole. Da. Ali, dolazi dosta ljudi, dolazi dosta stranaca. Zato što svako od nas je ambasador naše crkve i naše vere i naše zemlje. Nebitno gde si, da li si na bazenu, da li si na poslu, znaš, i onda ako si ti dobar čovek i ako si ti ispravan čovek i ako pozoveš, ljudi će doći i onda ti predstaviš svoju kulturu, svoju hranu. Znaš, ja kad objasnim ljudima šta je rakija, njima je to totalno nepoznati koncept da mi pravimo nešto od jabuke,
hruške, dunje. I onda kad probaju ljudi, to je njima wow. Amerikanci imaju nešto slično, to se zove moonshine, ja mislim da se tako Da, zove. ali to I oni ne može da bude isto kvalitetna. Oni dodaju ekstrat voće i tako, ne pravi ga voćno kao mi što ga pravimo. Šokirani su, to im je jako piće za njihove standarde Amerikancima, ali je dopadljivo i vole ga i poštuju ga. I svaki Amer kaže, ovo je smooth, kao, znaš. Na kraju kad ga popiju. Miloše, pošto forma podcasta nam ne dozvoljava da pričamo do mile volje, da se potrudimo što više da ubacimo stvari u ovu našu malu emisijicu, ja bih te pitao šta ti radiš ovde sad? Šta ti radiš? Misleći, koje je tvoje sad zanimanje i kako si došao do toga? Koji put si prešao do tog zanimanja i koju žrtvu si davao? Evo sad ću reći, ja ću celog života biti ugostitelj i konobar. A ugostiteljstvo je nešto što ja neizmerno volim. Nažalost, u Americi ugostiteljstvo se ne smatra kao karijera. Ovdje se to smatra kao letnji posao, studentski posao. Privremeno, povremeno, prelazim se na posao. Hoću da budem glumac, pa ću da radim kao konobar. Na primjer. Tako je. Ali, znate sami odakle smo mi u Evropi generalno, biti ugostitelj, konobar, je nešto što je prvenstveno divno, a i to je karijera. I jedna od najboljih škola na svetu je u Evropi, ugostiteljska. I to je nešto što ja neizmerno volim i iskreno voleo bih da mogu da kažem da sam dobar u tome. Ali, kao što znate, to su noći, vikendi i to uzima vremena od porodice. I moja žena je bila veoma strpljiva sa mnom. Ali ja lično kao otac i roditelj sam morao da napravim neke promene i... Da odrastiš. Definitivno. Morao sam počnem nosim velike košulje i to je to. Nekad i kravatice. Nekad. I onda smo se dogovorili da završim jedan kurs ovde od 4 meseca koji te jednostavno uvede u taj neko programiranje, to se ovde zove web development. Ti imaš izbor na tom kursu, da li ćeš da naučiš ili ne. Te kurs plaćaš mnogo para. Znači, podvrčim, mnogo para. Pa kao koleđ, a zbučkaju ti u 4 meseca. Nije možda cena kao koleđa, ali je dosta. Polovina od toga, da kažem. I ti imaš izbor. Ili ćeš da naučiš za taj novac što si platio ili nećeš. I možeš ti da dobiš sertifikat. A da li ćeš dobiti posao posle toga, to je druga priča. I moja žena smo se dogovorili, evo, iskreno ću vam reći, da se ja fokusiram na to 150%, da ne radim. Ja sam išao na, ajde ne zovemo škola. Definitivno. Ajde zovemo to škola. Išao sam u školu od 9 do 5, dođem kući, imam večeru i od 7 do 12 ili 1 ja nastavljam da učim. Jer tebi su, kao što si rekao, 4 godine sklopili u 4 meseca. Jeste, baš je ono bootcamp kad zovu. Da, znači drill. Da. Ali ja sam imao opet neviđenu sreću da mi je to nekako sve leglo, da mi je sve to išlo meni lako. Ja sam skontao to. Jednostavno mi je išlo neviđeno lako i iskreno jedini iz generacije koja sam dobio posao posle bootcampa za 4 dana. Wow. Za 4 dana. Ali to je splet takvih srećnih okolnosti da se plašim da ih ispričam da ne bi... Ne bi demoralisao. Ali iskreno. A hoću ti pitam, odakle tebi uopšte ideja da uđeš u IT vode, da kažemo, da li ti se to činilo kao rešenje koje donosi keš u budućnosti ili si imao neka interesovanja pre toga uopšte za IT? Ne, definitivno sam imao interesovanja pre toga, ali ću ti reći jednu stvar. Ja kao konobar u dobrim restoranima u DC-u sam pravio više para nego kao programer danas. To je definitivno. Znači, iskreno, nije finansijski aspekt. Aspekt je jedino radiš od 9 do 5. I to je to. Porodica, balans. Znači, balans. Životni balans i to je to. A iskreno kažem, ljudi, posle toliko godina rada u ugostiteljstvu, ja prvi vikend, subota,
Nisam znao što da radim. Sad da radim. Nisam znao što da radim. Totalno mi je totalno mi je neprirodno. Da, pošto vikendom obično Što? ugostitelji rade. Da, tako je, nemaš jer su tada najbolji novac. Ali evo sad posle 5 godina rada u IT-u, da li mi nedostaje ugostiteljstvo? Definitivno. Ali odrađuješ ga ti. Da. Imamo i Svetog Savu gde si glavni konobar. Nisam ja. To su svi, nisam ja, molim te, ne. To je zajednički... O tom ugostiteljskom delu koji ti fali. A ne, to je uvek. Tu si na Surfestu, isto u funkciji i ugostitelja i drži domaćina. Malo pre mi je spomenuo da, kaži slobodno, malo pre si mi spomenuo da će biti koja manifestacija u julu. Da. To je nešto što sam veoma ponosan. Šta će biti u julu? U julu... Za mesec dana? Mesec i po dana. Biće nešto Chef Challenge DC, znači takmičenje ambasada i njihovih šefova ko sprema najbolju hranu. Ja sam odlučio... Pa što uopšte takmičenje? Znamo svi ko najbolju hranu sprema. Pa definitivno, ali ovo da dobija... ali ovo da dobijemo plaketu, znaš. Da možemo da okačimo, razumeš. Spremat ću sa malim timom ovdje iz crkve, naravno. Spremat ću nešto što... Sad ću reći ovo na engleskom. Iskreno ti kažem, ne znam kako bi to zvučalo na srpskom. Zaboravila sam, ja sam Ne razume. Ne, ali hoću da spremam decomposed Karađorđeva šnicla. Dobro. Ideja je da sa tim jelom... Ja sam ti razumio Karađorđeva šnicla, a ono decomposed je... Kao rastavljena. Znači neće biti kao ono klasično što spremamo u Srbiji. Da. Znači ova ideja, mislim, je okej da kažem... Ne, ali okej da kažem kako bi spremio ili... Kaži. Ne, okej. Copyright. Ideja je da, pošto se Čikamića, koji je bio i naš čovjek koga ja znam, Čikamića je bio Tito kuvar 35 godina. I Čikamića je izmislio Karađorđevu šniclu kad je švedski kralj dolazi da posjeti Tita. To je istinita priča, to može da se nađe. I zato što je tako jelo sa istorijom i namjerno je nazvao Karađorđeva šnicla, zato što Tito nije podnosio ništa što je srpsko, generalno, a on je to provokacija i sam oblik tog jela aludira na... Kakav je Namazanković bio! Da, zato sam izabrao to jelo da spremim, ali na totalno modern način i totalno uvrdan način. Znači, spremat ću ga u dubokom tanjiru, gde će na dnu tanjira biti blagi tartar sos sa gelom od limuna, jer znaš da tartar sos dolazi kao sa strane sa limunom, teletina sa pršutom i kajmakom, ali to će biti sečeno u kockice i duboko prženo, naravno uvaljano u jaja i brašno, i to će biti naslagano kao mala kupica, preko toga dolazi šnit duboko pržene pršute sa penom od kajmaka. Mi idemo u McDonald's sada jedemo, Nikola. I to će biti jelo s kojim ću ja da predstavljam Srbiju ove godine. Jesi ti to napravio? Koliko puta si ti to napravio jelo? Pošto si 2 puta. Kreirao i tvoje... Moje. Znači... Tvoje degustira to, koji ima čast? Žena i rekla je da je savršeno. A žena mi je najveći kritičar. Iskreno. Kada dođe gospođa Emilija na Surfest, kakve su kritike za naše pečenje, ćevape? Veoma je kritična, zato što bez obzira koliko ja truda i rada, ne samo ja, svi mi, hoću prvenstveno kažem da svi volonteri koji rade, da je to divna porodica i da svi se trudimo da niko ne bude gazda, nego svi smo tu sa jednim ciljem. Teamwork. Definitivno, ali moja žena je veoma kritična i ona je, i zato je i volim, i zato hoću da proba sve, jer tačno zna kako ja spremam, ja sam stvarno perfekcionista.
kad mi dolaze ljudi, ja volim sve to da bude Svakom pa. top, tip top, zato što sam ja ugostitelj. Da, pošto znam da si somalijer, to takođe. Da. Ja bih te pitao koje bi mi vino servirao uz taj tvoj specijalitet, obrađeni... Digompoz. Zavisi od doba godine. Teletina. Ajde da Ne, se postavimo zavisi. za događaj u junu. U ambasadi. Julu. Definitivno srpski prokupac, autohtona sorta, 100%. Srpski prokupac. Srpski prokupac, autohtona sorta, naša šumadijska, 100%. Godina? Nebitno, zato što prokupac nije toliko teško vino, neće da... Veliki problem je sa vinima i ljudima, na primjer, ja volim neki Cabernet Sauvignon. I ja ću da ga pijem i uz ribu, i uz kajmak, i uz ajvar. Ali mi ne razmišljamo u tom pravcu da bi vino moglo da... Otvori čula još više, da pojača I da to jelo sa vinom koje ti piješ ne sme da preovlada ukuse iz jela, a jelo ako je mnogo jako ne sme da preovlada vino. Balans. Znači mora da bude savršeni balans. Da. Sa ovim što ja hoću da služim, prokupac, naša srpska autohtona sorta bi bila savršena. Zato što vino kao vino nije kao Cabernet koje piješ pa je mnogo jako i kao što Ameri kažu full body. Full body, da. Ali je dobro izbalansirano s ovim. I dovoljno je suvo, ja bih rekao. Da, zato što ti imaš, ali zato što ti imaš i tatar sos, imaš i limun, imaš i kajmak. Treba nešto gasi. Znači, i mora da ima dovoljno kiseline i tanina da seče kroz svu tu mast. Kako možemo postati biti gost? Degustatori je. Veoma lako. Chef Challenge u DC-u kupuje se karte online. Karte su malo skuplje ove godine, zato što sav novac ide u dobrotvorne svrhe. Tako da karte su $150, ali kogod želi može da pogleda i dođite, podržite Srbiju. Postoji li neki sajt, ukoliko smo zaboravili, nismo ispratili ovo? Da, ali ja ne znam. Ali Google može, iskreno. Google čala je. Da, Google čale kevisi. Pa to je sjajno, Miloše, ti vidimo da si raznovrsan i poseban dečko. Poseban, hvala. Tako je, u suštini meni je mnogo drago što sam imao priliku da te upoznam i što smo, i ja se poznajemo par godina, ti dok si radio još u ugostiteljstvu, ja sam te znao. Želim da kažem da stvarno od ugostiteljstva, poznavajući te, radiš jako dobar posao. U IT-u stvarno ne znam gde si i šta si i koliko si zadovoljan uopšte. Možda je pravo pitanje, ja te pitam da li si zadovoljan poslom kojim trenutno radiš. Ispunjava... Evo sad ću ti reći jednu stvar. Radići u mnogobrojnim restoranima i hotelima u Srbiji, Evropi, posle na brodovima, i ti si bio na brodovima, ti znaš da je rad na brodu jednostavno gašenje požara. Non stop su neki problemi i ti tražiš rešenja. A to je restoran i u Americi? Pa manje. Ali na brodovima je to, kao što Ameri kažu, troubleshooting. Ti non stop gasiš neke požare negde. Znaš, non stop imaju neki problemi, non stop. A posao koji radim sada je veoma kreativan. Jer ljudi možda to ne gledaju na taj način, ali ti sa par desetina linija koda ti praviš nešto što radi. Znaš, ti iz ničega praviš nešto što je meni, i zbog toga mi je to leglo toliko, zato što nikad neću zaboraviti prvi website kad sam napravio. Ja kažem ženi svojoj, vidi ovaj website, sada ovo mogu da vide, ovo je moj website i ovo je moj kod, može da vidi 8 milijardi ljudi. Znaš, ljudi ne shvataju to koliko je to u stvari veliko. Ja, nažalost, ne mogu da pričam o poslu koji radim sada, ali jednostavno posao koji radim sada, ajde kažemo da utiče na odluke bilo koja administracija u ovoj zemlji kako će da sigurnost na putevima biti blaža ili strožija. Ja mislim da je to super da ja, jedan Miloš Lazić, dečko iz Beograda, radi nešto što može da spasi životi u ovoj zemlji od 360 miliona ljudi. Doprinese sigurnost i poboljša bezbednost u saobraćaju. Na primer. I da bude vidno. Znaš, može je to veoma mali doprinos od... Mali korak za čoveka. Da. Ali ja to tako vidim. I to je ono što mene vozi.
Znaš, i nešto što sam ja našao da mi bude, bukvalno da me vozi, da radim taj posao bolje i bolje. Da li si ikada za ovih 7-9 godina koliko si ovde imao momente kada si želeo da se vratiš kući, da ostaviš sve i da se vratiš kući? Jednom. Iskreno. Ne bi dalje pričao o tome. Druga stvar je, izvini. Ne, okej. Druga stvar je, ti imaš jedno dete, dvoje dece ili troje dece? Ja imam troje dece. Pa imam dvoje biološke dece koje sam ja, otac i roditelj. Imam jedno dete koje gledam kao svoje, od mog pokojnog brata. Nažalost, izgubio sam brata, kao što sam rekao, 2014. i on je imao dete. A ja to dete gledam kao svoje. Koliko je dete imalo kad je 3-4 godine, 2-3? Marko je umro 2014. Zoran je rođen 2012. Znači 2 godine. A ja to dete gledam kao svoje i zato uvek kažem imam troje dece. Imamo jako lepu vest. Lazar, konačno moj sin Lazar dolazi evo za mesec i po dana sa nama da živi ovde u DC, završio 8. razred. Znate kako je ono, kad se završi 8. razred, ko da su završili fakultet. Najpametnije. Znači, najpametnije i najjače, ali pokazat ću vam slike. Mnogo mi je drago što naša deca sada, na primjer, moj sin je završio 8. razred, deca noše šajkače, nose srpske zastave, pevaju srpske pesme, postoji to... Pa i mi smo to radili. Pa, ali nismo u toj meri. Ne u toj meri. Ne u toj meri, veruj mi, ovo je stvarno Srbija, ovo je stvarno otadžbina i to mi je baš drago što se vraća. Neko novo staro lice patriotskog naboja, nacionalizma u pravom obliku. Zato što da li sam nacionalista, kad me pitaju ljudi, da, jesam. Svako treba da bude nacionalista. Da, zato što volim i cenim svoju zemlju i poštujem ko sam, šta sam i odakle sam. Poštujem i svakoga drugog, ali definitivno ne dam na sebe. I reći ću još jednu stvar. Sutra me pitaju, ja živim u Americi. Ja gde god da živim, da li je Amerika, da li je Novi Zeland, Australija, Rumunija, ja ću uvijek biti Srbin. Definitivno, ali ja pošto živim ovde, ja sam deo obalske straže koja to je Coast Guard Auxiliary, to je striktno volonterski. I deo sam tog nekog cyber unita ovde i to je nešto što želim ja da radim. Znači, ja živim u ovoj zemlji, poštujem sistem i to je nešto što ja radim. Ali imaš svoj integritet. Definitivno. Mene su pitali da li bih ja ratovao kad kažem ovo, zato što je to prvo pitanje naših... Ne to, nego kad kažem da sam u obalskoj straži ovde, prvo pitanje, garantujem ti naših gledalaca, je vidi ga ovaj. Da li bi ti ratovao za Ameriku? Ja kažem, ja bih ratovao za svoj prag. Da štitim svoju zemlju, svoju porodicu i svoju ženu i decu. Nebitno gde sam. A sutra da me pozovu da idem na Kosovo, išao bi. I to otvoreno kažem pred svima i pred 8 milijardi ljudi. Da će Bog da mi imamo 8 milijardi pratilaca. I da će Bog da ne idemo, da ne bude. Ne, ali razumeš što ću ti kažem. Da ne postoji dupli integritet. Tako je. Znaš, ja ovde živim, sutra ne daj Bože nešto da bude ovde, naravno da ćeš ti da skočiš da zaštićiš svoju porodicu. Uvek. Razumeš? Jedna stvar, nebitno nacija, nacionalnost. Nebitno, svoj prag. To je to. I ono. Kad si spomenuo sutra, mi smo i danas sutra. Obzirom da se približavamo kraju, Nikola, ako nemaš još neko pitanje, ja bih želeo našeg imam. Kaži, ajde, ja bih želeo našeg gosta da pitam o tome šta se očekuje sutra, da li ima neki savjet pa da se tako. Pre toga bi te pitao, kako si ti u globalu osjećaš u svojoj koži trenutno? Evo sad ću te reći, ispunjeno, zato što kad sećate si Srbije, ti trčiš za računima konstantno
nažalost, ti radiš, samo radiš. Još kad si mlađi, nemaš osjećaja, ne znaš gde ti je cilj, ne znaš... Lutaš, jednostavno. Znaš, pokušavaš da se nađeš, znaš. I ti kao mlad muškarac se trudiš svašta nešto, a nemaš osjećaja i nemaš cilja, što je veoma bitno. Sada ja imam cilj. Fliper si, udraš glavu zid gde god se... Sada u svojoj koži se osjećam veoma divno zato što imam cilj. Konačno, jer ti znaš sam, na brodu ti samo radiš. Ti taj novac što zaradiš, ja sam tada, na primjer, kad sam radio na brodu, pravio kuću u Srbiji. Meni je svaki cent bio napred isplaniran 4 meseca. Te plati majstore, te kupi cement, te ovo, te ono, znaš. A ovde, konačno, posle brodova, i da se ne lažemo, ja imam 40 godina, 10 godina na brodovima je četvrtina života. Konačno sam bacio sidro, konačno sam sa ciljem, konačno sam uživam u životu. Da li bi da si upoznao gospođu, recimo u Nemačkoj, da ne kažemo da je u Americi, da li bi ista bila ta priča? Definitivno. Sidro, osoba s kojom si... Definitivno. Ja sam završio sa mojim pitanjem. Hvala, ne, ništa, loš mi, brate, hvala ti puno, samo ukratko, planovi. Malo pre si spomenuo planovi, malo pre smo spomenuli sutrašnjicu, ajmo čisto onako generalno, planiraš možda u Srbiju da ideš uskoro, planiraš na neko more, planiraš neki odmor, planiraš nešto što je vezano za tvoje aktivnosti, vezano za slepe i slabovide, sve smo mi to spomenuli, ali rekao možda još imaš nešto da dodaš, to je jedan deo priče, a drugi deo priče, sa time ćemo i završiti, daj neki savet, ajde da vidimo, neki savet za ljude koji planiraju da dođu, koji razmišljaju da dođu u Ameriku, koji razmišljaju da se otisnu preko bare, koji razmišljaju da li ostati bliže sa Srbima ili odaljiti se Srbije, bliže sa crkvom, čisto tako to. A planovi, na teži način sam naučio da planove praviš, Bog se smeje. Živa istina, podržavam. Bog se smeje. A da li generalno imam neki plan? Da. Znaš, otprilike gde ćemo kao porodica, ja kao glava porodice, mislim glava porodice, žena je glava porodice, ali dobro, da. Ali generalno znam gde ću, a da planiram, ne. Otprilike znam gde ću, šta ću, kakav mi je plan, ali u životu sam naučio da ne možeš mnogo da planiraš, da se mnogo stvari dešava, da moraju da se planiraju i menjaju non stop. Za naše ljude koji bi želili da dođu ovde ili da možda odu na brod, da odu čak i u Crnu Goru da rade, idite, probajte. Najgore što može da se desi je da se vratiš kući. I to je to. Probaj. To bi čak rekli ni najgore. Ne, naravno. A ne, po znacima navoda. Ne. Ali naravno, razumem. svim ljudima bi rekao, dođite, idite, probajte. Je lako? Definitivno nije. No. Definitivno nije. Kao što bi rekao moj drugar Neša i ovim putem ga pozdravljam, težak je dolarčić da se zaradi. Težak je, ali kažem svima, dođite, probajte. Meni, lično, ja da nisam izašao iz Srbije, da nisam otišao na brod, da nisam došao u Ameriku, ja ne bi bio ovakav čovjek. Ne bih bio ovakav čovjek, jer se tebi oči i vidici otvaraju i ti kao osoba se menjaš, jer upoznaješ mnogo drugih ljudi, drugih kultura. Ja sam na brodu radio, isto i ti, sa 47 različitih kultura. Bože, na malom mestu na brodu. To je Amerika u malom, ja bih rekao. Definitivno. Definitivno. I ti naučiš na teži ili lakši način da radiš i da živiš sa ljudima koji nisu Srbi. Što nije lako ni malo. Meni je ponekad teško da živim sad sa sobom. Ali svim mladima govorim, probajte, jer imate bazu gde da se vratite. I čuvajte ono što jeste. Kao što sam rekao, Šomilić iz kraja nikad neće izgubiti ni naglasak, ni akcenat, jer sam to ja.
sad to Miloše, ja. puno ti hvala. Super. Zadovoljstvo. Puno pričati sa Zadovoljstvo. tobom. Nadam se Zadovoljstvo. vidjet ćemo se na drugim manifestacijama, organizacijama koje organizuješ i pomoći ćemo svakoj tvojoj manifestaciji. Kao što pomažete uvijek. Tako je. Hvala puno. Stavit ćemo i opis videa, vidjet ćete čime se Miloš bavi i kako možete da pomognete. Loš mi te, bra. Hvala puno. Hvala puno, momci. Hvala puno. Ništa. Ćao, čao. Pozdrav, čao. Subscribe, like, share, comment. Klik, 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 klik.